Nisam ja inače tužan, pa tako, tak jesam, mirna, mirne naravi, pa ja malo se i zamislim, malo nemam zube, malo maram. Ma ne znam kad mi je došlo, zamislila sam se nešto, nemam kad misli, sve mi je u redu. Samo, evo, teško hodam, živim sa čerkom i sa zetom. Moj meni pripreme, ja tu dođem, dovezu me, to je to. A ja sam inače ovako zdrava, samo imam osteoporozu kosti, to, zglobovi. A ovak sam zdrava. Nisam ja dugo tako vani, do 12 ja sam tu prodam, onda ovdje na autobus dođu, pričekaju me i dobro. A dobra su i ona vremena i ova. Imamo sve, ne moramo se žaliti na ništa. Sve imamo, samo treba raditi. Oni koji su se malo bolje družili i pričali, tih više nema. Ovi mladi su po svojem i rade i oni su drugačije. Svi zatvoreni po kućama. Mi smo išli u šumu, mi smo išli po lišće za blago i sad toga nema. Joj, mene, to samo za nikoga nema vremena, ali ja sam i za to, men, ja to sve, kak je, tak je. Evo, već me moji zovu. Pa ne znam, ja bi to najče prodala i išla doma. Glavno da nas ne, da nema rata i da toga nema, a ovo sve. Ali sve je dobro dok je čovjek zdrav i dok može i kada, šta ću reći drugom.